Ići ćemo i pre, samo čekaj da završi. Kad Zora uđe, pa počne da ometa. Ne mogu ni klip da snim. I veliki pozdrav svima, danas ćemo pričati, odnosno odgovoriti na ono famozno pitanje konzola ili PC. Ajde, kažete vi šta mislite prvo, da li konzola ili PC i zbog čega? Hoću u komentarima tu da napišete. A evo zapravo moje mišljenje zbog čega je PC loši od konzole za igru. Okej, kada uzmete u razmatranje, PC je sveobuhvatna mašina, možete raditi šta hoćete. Znači, služi za posao, za igre, za gledanje filmova, za ubijanje slobodnog vremena, za čitanje po forumima itd. Znači, što se tiče PC-a, sa te strane ima više veću raznovrsnost. Ali, što se tiče gaminga, loše je, zbog čega? Zato što da biste igrali neku dobru igru sa dobrom grafikom, treba vam pa i tekako dobra mašina. Znači, sami znate da to ispod, a 700-800 evra da biste igrali na fullu, ne može. Ali PC, odnosno konzola, ajde pričat ćemo za PS4 recimo. Imamo toliko dobre igre koje su bolje za PS nego za PC. I tu nema priče, više vremena, gamerskog vremena, sam proveo igrajući na Sony Cacu nego na tadašnjem računaru. Igre su bile zanimljive na Sonyu nego na PC-u. Zapravo, tada sam platio, odnosno Boba je platio, sad ću da tačno kažem, jedno 600 maraka 2001. godine. Znači, 600 maraka PC-a nisam mogao da pokrenem bukvalno ništa na njemu. A sljedeće godine kupio mi je Sony Caca za 300 ili 400 maraka. A mogu sam bukvalno da igram koju hoću igricu. Čak je taj Sony bio i čipova, tako da sam mogu i krekovan igrica igra. Što se tiče strana tih da je za igre bolja konzola, jeste. Niko ne može da kaže da je bolji PC za igre. Pucačka igra FPS jednostavno ne može da se igra na konzoli. To mora da se igra na PC-u. Veća avantura je zapravo na PS-u. Sednete pored TV-a, uzmete joystick u ruke, zavalite se, igrate. Ovako morate da sednete na računaru, da krivite kičmu i da... Znate ono, ono igrate. Kao igrate igre neke. Zapravo konzola je stvarno bolja što se tiče igara, a računar je bolji što se tiče raznovrsnosti. Sada ću kažete, ej, pa može računar igra. Pa naravno da može računar da igra. Većina, najviše računari namenjen za igre, verovali li ne. Po nekoj statistici, najviše ljudi koriste računar za igre. Tipo, ja mislim da 70% se vidio da se računara koristi u igre. A čak 95% računara je pokrenulo neku igru. PC je, PC zna se čemu služi. Znači, on je raznovrsan za posao, za razumno, za surfanje. Tako dalje, tako dalje. Zapravo i konzola može većinu tih posla što može, dosta tih posla što može i PC, ali PS je PS za igre i tu nema priče. Zapravo stvarno su igre za PS bolje nego na konzolu. I ukoliko želite da igrate, ja razmišljam se među konzole i PC-a, uzmete konzolu. Ali ukoliko možete uzmete, najbolje uzmete oba i završite posao. Tako, rešili smo dilemu da li je bolje PC ili PS, tako da, ćao!